Poštovani gledaoci, ja sam najavila na početku našeg prepodnevnog programa da ćemo danas imati zaista puno gostiju i evo već mi se pridružio moj naredni gost. Dobrodošlicu ću poželjeti Milošu Trajkoviću i zvanično najboljem sportisti grada Vranja za 2019. godinu. Miloše, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan i hvala na pozivu. Molim, čekali smo da usaglasimo tvoje obaveze i naravno prostor da dođeš kod nas i drago mi je da si došao. Čestitamo ti još jednom ovako zvanično na ovom priznanju. Miloš je, za one koji ne znaju, mada mislim da takvih nema, fudbaler kluba malog fudbala Vranje, neko ko još dosta poslova radi osim toga, od nedavno i naš reprezentativac u futsalu, ali ajde da krenemo redom. Miloše, šta je jednom sportisti, nekome ko se odlučio da je to za fudbal, mali fudbal, znači jedno ovakvo priznanje? Pa mogu reći da je ovo, da kažem, ovaj pehar kruna nekog mog rada u prethodnoj godini. Ipak je tu bilo dosta i takmičenja i turnira, sve to tako neko na kraju nagrađeno. Počevši, da kažem, od lige gde smo izborili opstanak, zatim sam imao takmičenje sa reprezentacijom, onda zatim počeo drugi deo, naredna sezona, zatim eto i poziv u reprezentaciji, i na kraju je sve to neko nagrađeno ovim peharom. Pa neko je vodio računa, komisija i ljudi koji su predložili i onda o tome šta si ti sve radio tokom godine i naravno da je priznanje došlo u prave ruke. Kada smo razgovarali, posle toga rekao si da je tačno posle 10 godina došlo jedno ovakvo priznanje na ovakvoj manifestaciji. Pa jeste, pre 10 godina sam bio proglašen za najbolji sportista u srednjih škola. I sa školom smo dobili najbolji kolektiv. Tada smo igrali, sećam se, takmičenje, mislim da bili smo treći na republičkom takmičenju u Kladovu. I eto, i to je tada, da kažemo, isto bilo veliko priznanje za mene. Čovjek sam bio mlad i onda sam eto čekao 10 godina za novi pehar. Vidjet ćemo koliko ću čekati za sledeći. Sigurno nećeš toliko, s obzirom na to kako dobro i ozbiljno radiš. Pretpostavljam da će taj novi pehar doći mnogo brže. Reci mi, jel motivišu nagrade sportiste da rade više ili kako? Pa jeste, motivišu, pogotovo ove individualne nagrade, što bi se reklo. Ipak su one neki podstrek za dalje, neka nagrada, neka kruna svog rada. Tako da meni lično znače, ne sumnjam da znači i drugima. Što više njih, da kažemo, to je neka veća i motivacija i inspiracija. Da, i potvrde da si na kraju krajeva dobro radi. Tako je. Reci mi, ti si se odlučio za fudbal i nisi želeo ništa drugo da treniraš? Pa nisam, još od malena sam eto krenuo, da kažemo, svoje 6-7 godine igrao sam veliki fudbal, međutim tu se nisam pronašao. Prešao sam na mali fudbal, kasnije upisao faks i nastavio tim putem, završio faks i nastavio sa malim fudbalom, što se eto na kraju ispostavilo kao dobar potez. Da, mali fudbal je brži, nekako dinamičniji, ali je zaista lep da gledati. Oni koji vole fudbal često se odlučuju da, tako kažem, da nastave svoje karijere u futsalu i da se i tu isprobaju, mada neki ne mogu da se snađu. Treba tu, čini mi se, više trčanja ili ne? Pa dobro, da kažemo, mali fudbal je eksplozivni sport. Za razliku možda od veliki fudbal. Tako da, šta znam, ko želi uzbudljivu igru, neka nam se pridruži na mali fudbal. Da. Vi ste na ovoj manifestaciji proglašenja zaista izdominirali. Klub malog fudbala je nagrađen za najbolji sportski kolektiv, Goran Jović za najboljeg trenera, ti za najboljeg sportistu. Rekao je vaš predsjednik kluba Marijan Đorđević da ste imali i žensku ekipu da biste i to nešto osvojili. Jeste se nadali? Pa dobro, nije da se nismo nadali. Opet, možda što se tiče moje nagrade, možda je bilo malo iznenađenja. Što se tiče trenera, možda i zasluženo, kluba takođe, ipak prošla godina je bila veoma uspešna, izborili smo opstanak, ipak prva liga je najveći rang takmičenja, tako da ne može da se kaže da nije zaslužena. Nama naravno to i prija i znači.
kako da ne. Pomenule smo više puta u toku ovog razgovora da si ove, sada već ove prošle godine, dobio poziv selektora futsal reprezentacije da zaigraš i za taj nacionalni tim. To znači da i neko od ozgo vodi računa o tome kako se igra u manjim klubovima, odnosno u drugim klubovima i naravno prati ko su kvalitetni igrači, zbog toga si dobio prostora i naravno da se nisi obrukao. Tako je, tako je. Jednostavno prate i naš klub. Šteta što je ranih godina naš klub nije dao nekog reprezentativca, možda je to neko i zasluživao. Međutim, tako je vreme bilo. Eto, sad se ispostavila sam ja dobio tu šansu. Ja se nadam iskoristio je na pravi način. Igrali smo prijateljski meč sa, da kažemo, selekcijom Višegrada, pobedili, zatim igrali prijateljsku utakmicu sa Crvenom zvezdom u Šapsu, tu smo izgubili. I evo sada je bilo, skoro se završilo ove kvalifikacije za svetsko prvenstvo. Pobedili smo Ukrajinu i Francusku, izgubili od Španaca. Igraćemo baraž sa Finskom aprila, mislim. Tako da mislim da će biti nekih i pre toga prijateljskih mečeva. Imam neku informaciju da će biti u Mađarskoj. Pa vidjet ćemo. Možda bude poziva i tu. Da. Ja se iskreno nadam. Za taj poziv, znači naravno treba da se zasluži i svaki put se pozivaju, da tako kažemo, neki standardni igrači, ali se pozivaju i ovi mlađi, to sve zavisi od toga koliko se posebno vi trudite i od, ne znam, odluke selektora. Tako je, tako, ovaj poziv koji sam ja dobio, to je bila ekipa domaćih igrača, znači nisu bili nijedan igrač koji igra u inostranstvu, tako da je to lepa stvar za nas, za dokazivanje. Međutim, kada bi se ekipe malo izmešale i sa domaćih i stranih igrača, možda bi bila, mislim, ekipa bi bila još jača sigurno. Tu bi konkurencija bila još jača. Pa vidjet ćemo u budućnosti kako će biti. Je li to za tebe dobro iskustvo, kako si se snašao? Pa jeste, jeste dobro iskustvo. Tamo se radi sve na najvećem mogućem nivou. Organizacija je top. Tako da, zadovoljan sam radom u reprezentaciji, naravno. Ti si jedan od retkih sportista koji, da tako kažem, je završio dva fakulteta, barem ovde kod nas. Završio si fakultet za sport i fizičku kulturu, ali i školu rezervnih oficira. I sad, je li ti ovaj sport zanimanje ili hobi, pošto radiš u vojsci? Dobro pitanje, dobro pitanje. Pa trenutno i posao i hobi. Je li tako? Trenutno i posao i hobi. Ja inače trenutno radim i u Vojsci Srbije, tačnije u 4. brigadu kopnene vojske. Evo, iskoristio bih ovu priliku da se zahvalim generalu kopnene vojske Simoviću, kao i komandantu 4. brigade generalu Stopi, što su mi eto omogućili da jednostavno i u vojsci treniram. Pored svih radnih obaveza koje imamo tamo, dozvolili su mi da treniram u klubu Nebeskih anđela, što meni iskreno baš znači da bi se pripremio za, eto, kako klub, tako i reprezentaciju. Evo, uskoro nam sledi u maju mesecu i prvenstvo vojske. Biće priprema, biće takmičenja. Posle toga ja u junu mesecu imamo obaveze sa reprezentacijom vojske. Takmičenje u Bosni, koliko znam, u Sarajevu. Biće zanimljiva godina, jeste. Što bi se reklo. Tebi to, da tako kažemo, nije novina jer si već učestvovao na takmičenjima vojske i čak si i nagrađivan i proglašavan za najboljeg igrača. Jesi to puno razlikuje, evo, od ovih reprezentativnih obaveza? Naravno, vi ste svi tamo vojnici, ali pretpostavljam da je sistem rada sličan. Pa jeste, sistem rada je sličan. Pre 2018. godine smo učestvovali na turniru u Crnoj Gori, u Kolašinu, osvojili prvo mesto sa reprezentacijom vojske, eto, posle 10 godina koliko oni učestvuju, to je bila moja prva godina, ja sam na tom turniru proglašen za MVP turnira, zatim 2019. godine, to je prošle, igrali smo u Skoplju u Makedoniji, tu smo izgubili, mislim, u polufinalu, eto, nesretno, osvojili treće mesto, međutim, mi nastavljamo, eto, ove godine, nadam se da će biti bolje rezultata, pošto se igra u Bosni u Sarajevo, pa vidjet ćemo. Kako stižeš da sve te obaveze završiš? Večeras, pa da, večeras vam počinje i drugi deo sezone, prošnji deo sezone u prvoj futsal ligi, vi klub malog futbala gostuje u Kragujevcu, šampionu države, da tako kažemo. Kako ti to sve stižeš? Pa nije lako, nije lako. Imaš li vremena za sebe? Pa da kažemo, veoma malo.
kombinujemo posao, futbal, mislim, trenutno je takva situacija, šta ćemo, nemamo drugi izbor. Da, danas igramo u Kragujevcu sa ekipe Ekonomca, da kažem, u prvom delu prvenstvo smo se malo s njima i namučili, vodili su eto 3-0 i 4-1, međutim okrenuli smo ih 8-4, nadam se da danas neće biti tako. Da ćete pobediti, ali da nećemo ih voditi. Da, njihova ekipa je malo rekonstruisana, otišli su neki igrači, neki došli, tako da vidjet ćemo, ja se iskreno nadam pobedi. Mislim da smo bolji i kvalitetni, međutim... Kada se kaže Ekonomac, zna se da su oni bili mnogo puta šampioni države, ali nije to ta ekipa. Ali ne treba da se shvate ovako neozbiljno. Tako je, nije to ta ekipa, međutim, koja god ekipa danas da izađe protiv nas, mi moramo to shvatiti na najozbiljnije moguće, dati 100%, za nas da kažemo nema lak protivnik. Moramo sa svima igrati 100% jednostavno i tako jedno danas možemo i pobediti. Da. Šta ti misliš, gde je vaše mesto u ovom prvenstvu? Pa iskreno možda u play-offu. Možda u play-offu. Današnja pobjeda bi značila za nas veliki korak. Eto, možda bi se učvrstili na to peto mesto. Trenutno smo šesti. Pa vidjet ćemo. Vidjet ćemo šta će biti danas. Mi vam želimo puno uspeha i da dobro startujete kada je u pitanju ovaj drugi deo sezone. Ne sumnjamo u kvalitet kompletnog tima, a tebi naravno želimo još mnogo ovakvih pehara. Za početak da nam kažeš da su te pozvali opet u reprezentaciju, a onda da nam javiš i lepe vesti sa takmičenja sa vojskom. Hvala, ja se nadam tome. Bilo mi je zadovoljstvo da razgovaram sa tobom i naravno još jednom sve čestitke. Hvala, hvala vama na pozivu. Molim. Bio je ovo Miloš Trajković, najbolji sportista grada za 2019. godinu, a vi poštovani gledalci ostanite i dalje uz naš program.